Više od 100 dece okupilo se na trgu Hralja Milana kako bi iskazali nezadovoljstvo zbog odlaganja testa iz matematike. Traže poništenje mature i da srednju školu upišu bez prijemnog ispita. Roditelji koji su došli da podrže decu kažu da su ti mladi ljudi naša budućnost i da treba svi da ih podrže. Pa ja sam prosvetni radnik pre svega, cenim kad dete uči, kad radi, kad se trudi i kad neko iz nekih razloga, ne znam kojih pobuda i na koji način i zbog čega reši da deci upropasti ovaj njihov trenutak i da upropasti mogućnost da se dokažu, pokažu, da se kvalifikuju za ono za što su se 8 godina spremali i vredno radili sa svojim nastavnicima, onda valjda je nelogično pitanje zbog čega su prvo deca ovde, pa onda i mi kao roditelji zajedno sa njima. Mislim, sad polako izlazi i pitanje je šta je sa i ovim prijemnom iz Srpskog od juče. Pojavljuju se neki snimci da je i on provaljen. A šta će biti sutra? I čemu učimo ovu decu, našu budućnost? Nosili su parolu, ako je moglo 2013. može i sad. Mali maturanti su uz pratnju policije sa trga krenuli u šetnju niškim ulicama.